Tiktok Fight ima iz Kule. Težak 77,2 kg. Ima skoro 3 pobjede i 3 poraza. Pozdravimo Vladimira Prodanovića! U crvenom olu dolazi iz Bačke Palanke. Težak je 77,5 kg. Pokušat će da stigne do prve profesionalne pobjede u svojoj trećoj MMA borbi. Pozdravimo Srđana Kneževića! Sudija u ringu Radovan Obradović. Slušajte moje komande, borite se fer i sportski. Idemo, pozdravi se. Idemo ugao. Svako je u svom uglu, evo. Očekujemo da borba počne svakog trenutka. I da krene ova manifestacija, naravno, sa prvom borbom. To je ono što svi čekamo. Heksagon je spreman, publika je spremna. I počinje. Prva borba sa BC7. Odličan low kick Prodanovića na samom početku. Naravno, najvjerojatnije će uslediti ispitivanje snaga. Da borci uvede koje su karakteristike drugog borca, kako reaguje na borbu, na njegove pokušaje, na finte. Ono pokušava Prodanović, ovog puta neuspešno. Sada sjajan desni direkt Kneževića. Kao što sam rekao, dečko zaista imao iskustva u amaterskom boksu. Udaračke tehnike su specijalnost, ali također je veoma dobar u rvačkom delu borbe. Vidimo sada Knežević pokušava da preuzme inicijativu, da vodi borbu. Sada pokušaj Prodanovića, ulazi u klinč, pokušat će borbu da prevede u parter, za sada se Knežević odlično brani. Zadaje udarce u telo, sjajno. Odlično koleno Kneževića. Čini se Knežević na početku prilično konkretniji. Da. Sjajno. Ponovo pokušaj low kicka Prodanovića. Sada pokušaj sjajnog prednjeg direkta. Odličan nožni udarac, međutim nije pogodio u pravo mesto. Prodanović malo rezervisaniji. Da, na početku. Vidjet ćemo da li će ostati tako. Da, sada inicijativu ima Knežević. Sjajno. Kombinacija leva, desna ruka. Sada pokušava Prodanović širokim levim krošeom, međutim nije bio uspešan. Pogađa dobrim nožnim udarcem u telo. Naravno, nikad nije dobro primiti puno udaraca u telo, jer to može da utiče na vašu kondiciju i na disanje. Pokušava low kickom Prodanović. Borba se za sada odvija na toj bokserskoj distanci, pošto jedan i drugi borac za sada preferiraju udaračke tehnike, iako je Prodanović već 2 puta pokušao da borbu odvede u parter, međutim bezuspešno. Sjajan, sada pogađa levom rukom Knežević u ovoj kombinaciji. Prodanović pokušava da prevede borbu u klinč, da zadrži Kneževića na kavezu, međutim za sada mu to ne ide. Knežević se dobro brani od obaranja i zadaje ove udarce u telo. Sada pokušava kolenom Prodanović. Recimo, ova borba u klinču je zaista specifična jer troši se jako puno energije, što mnogo ljudi ne zna. Sada pokušava širokom kroševom, dosta traljavo Prodanović. Čini mi se da Prodanović pokušava da obori Kneževića na pod. Da, pokušava da preseli borbu u parteru. Vidjet ćemo da li će u tome uspeti i očigledno mu se ne sviđa da razmenjuje udarce sa Kneževićem na nogama. Međutim, sada ponovo pokušava širokom kroševom, sada sjajno pogađa Knežević. Odličan, još jedan desni direkt. Pokušava nogom, sada moraju jedan i drugi borac biti oprezni, naravno uvijek možete natrčati na kontru. Rasplamsa da se borba u svakom slučaju. Knežević dosta nisko, sada sjajan prednji direkt. Nisko drži ruke, ali vjerojatno mu tako odgovara, budući da brzo baca prednji direkt.
ruka i kombinacije koje smo imali prilike da vidimo. Međutim, duži Luka Knežević Da, sada pravi sjajno probleme. pogađa desnom dok je išao unazad. Odlična odbrana do baranja sada. Sjajno koleno iz klinča. Prodanović ponovo pokušava da prevede borbu u parter, vidjet ćemo da li će u tome uspeti. Uspeva sada Prodanović da prevede borbu u parter, završava u polugardu. Dakle, polugard je... Izvini. Polugard je pozicija u kojoj borac jednom nogom kontroliše nogu svog protivnika i ne dozvolja mu da pređe sa strane ili da mu sedne na grudi, takozvanu poziciju full mounta. I ovdje bi Prodanović već mogao da ima malu prednost. Tačno, ukoliko bi uspio da iskoristi poziciju i da zada po neki udarac ili da promeni poziciju. Recimo, specifično je kod boraca koji su jako dobri u parteru, ovo je izuzetno opasna pozicija. Kada imate polugard, oni će vas čas posle okrenuti. Kada je neko koji je izuzetno dobar, Knežević poznaje borbu u parteru, vidjet ćemo da li će uspjeti da se izvuče iz ove pozicije i pokuša da dođe u dominantniju poziciju. Za sada se Knežević dobro brani, Prodanović nije imao mnogo uspeha sa udarcima iz ove pozicije, ne uspeva da zada nešto udara, uspeva da ga obori, međutim, mada vidimo krv na licu Kneževića u ovom momentu. Sada ground and pound, pogađa nekoliko puta, sjajni udarci, sada teški udarci, vidjet ćemo da se vodi, pogodio nekoliko puta kraj runde. Prodanović je zaista... Spaslo zvono. Evo, Prodanović bio je praktično 2/3 runde u podređenom položaju, međutim kad se borba preselila u parter, tu je pokazao svoju snagu. Uspio da preokrene i imao je sjajnu seriju ground and pound, takozvanog, dakle pozicija kada zadajete udarce u parteru. Uspio je da iskoristi i zaista uspio da, čini mi se, čak možda i da uzdrma Kneževića, u svakom slučaju da mu nanese posekotine i povrede, da nanese štetu. Što se izuzetno gleda na bodovnim listama, vidjet ćemo kako će sudije naravno to gledaju iz svog ugla. Naravno, kao što smo i rekli, čini mi se da je Knežević prve 2/3 runde bio u prednosti. Malo je kada je neka inicijativa u pitanju i neki pogoci u borbi na nogama, međutim, na kraju je Prodanović uspeo da kapitalizuje tu bolju poziciju. Kada se našao, kada je uspeo da sruši Kneževića u parter. Međutim, eto, kraj runde je u neku ruku spasao Srđana i vidjet ćemo kako će nastaviti borbu u drugoj rundi. Te veštine kod nas. Na pragu smo druge runde. Počinje druga runda. Sada vidjet ćemo kako se kraj prve runde odrazio na Srđana Kneževića i koliko je umoran Prodanović. Knežević opet pokušava na nogama da vodi borbu. Da. Sada sjajan desni direkt. Pokušava desnom rukom. Dobar low kick Prodanovića. Sada je odličan udarac Kneževića desnom rukom. Odlična bokserska kombinacija. U svakom slučaju vidjeli smo da je Prodanović u prvoj rundi izrazio želju da borbu odvede u parter. Evo ponovo pokušava da uđe u klinč. Izgleda mu ne odgovara borba u parteru sa Kneževićem. Ponovo uspešan Knežević. Sada odličan levi kroše Prodanović. Knežević ga drži na ustojanju i nekako svaki put kada se Prodanović približi, beži od njega. Da, zato što želi da zadrži sjajan low kick sada. Zato što pokušava da zadrži borbu na nogama. Međutim, niske ruke Kneževića. Da. Sada ponovo uspešna. Kombinacija leva-desna. Ponovo low kickom pokušava Prodanović. Pokušava da ga izbaci iz ravnoteže. Iz ravnoteže i eventualno da pokuša da pogodi širokim krošejima, kao što smo vidjeli sada, ili prevede borbu u parter, što ponovo pokušava. Ali kao što sam naveo, borba u klinču zaista iziskuje puno energije. Sada pogađa desnom rukom Prodanović, Knežević pokušava da vrati. Kao što sam rekao, oba borca troše puno energije u toj borbi u klinču. Sada ponovo pokušava Knežević desnom, međutim nije pogodio ovog puta. Oba borca deluju malo umorno, sada pokušava middle kickom, pogodio ga u telo, Prodanović i pada, Knežević, udarac u jetru i gotova je borba. Kraj. Gotova je borba. Da li je udarac u telo, da li ga je pogodio u jetru. Udarci u jetru su izuzetno bolni i ne tako retko borba se završava, a ukoliko udarac sedne u jetru, dolazi do prekida borbe. I eto, Prodanović prekida da uspeva da dođe do prve pobjede u SBC Hexagonu. Svaka čast. Moramo da priznamo negde zasluženo, praktično od druge trećine prve runde bio je dominantan, ali videlo se da je Kneževića ona borba u parteru prilično iscrpela. Prilično iscrpela borba u parteru, naravno primljeni udarci, ta borba u klinču. I eto vidimo da iako je, čini mi se, i dalje imao malo više uspeha u borbi na nogama, eto Prodanović je iskoristio i upravo
u borbi u nogama uspeo da prekine borbu, tačnije da pogodi nožnim udarcem i da zada 2-3 udarca na podu i da se borba završi prekidom. Uskoro ćemo vidjeti prvi pehar u heksagonu ove večeri. Naravno, svaka čast za obojicu momaka, stvarno sjajna borba, čini mi se za otvaranje ove priredbe. Obojice su dali sve od sebe. Ništa bolje i ne možemo tražiti od njih. Pobednik večerašnje u drugoj rundi je Vladimir Prodanović. SBC za Vladimira Prodanovića, 4. pobjeda u njegovoj karijeri. Pehar pobedniku će podeliti